9:38, a mi nastavljamo sa jutarnjim programom. Baš kao što smo i najavili, naša prva gošća je učiteljica Ana Mladenović. Ona dolazi iz osnovne škole Ratko Vukićević. Ana, dobro jutro i hvala što ste izdvojili da još jedan dan provedete, tako reći, na poslu. Bila je naporna ova nedelja za sve. Dobro jutro, hvala na pozivu, uvijek je zadovoljstvo biti vaš gost. I ugostiti vas, vi nam mnogo toga pripremate poslednjih godina, ali ono o čemu ćemo prvo da pričamo ovog jutra je prva nedelja u školi. Kako je sve to proteklo, mnogo smo svi bili i uplašeni i uzbuđeni i u neizvesnosti. A upravo osnovna škola Ratko Vukićević je jedna koja ima veliki broj učenika, vama nije bilo lako da sve organizujete. Pa boga mi nije. I u pravu ste, školska 2020-2021 je po mnogo čemu drugačija u odnosu na sve prethodne. Stavila je toliko izazova za ceo obrazovno-vaspitni sistem, a posebno za sve škole koje su imale zadatak da na osnovu svojih prostornih i kadrovskih kapaciteta osmisle model nastave koji je najprihvatljiviji i najbolji za našu decu. Možda nije bilo toliko teško da se organizuju one škole koje nemaju veliki broj učenika i imaju prostorne kapacitete, ali vaše odeljenja su, čini mi se, uvek puna i upisujete veliki broj đaka. Jeste. Naše odeljenja su velika, brojna, na naše veliko zadovoljstvo i nadamo se da će tako uvek biti. Lično smatram da je ovo trenutna situacija iz koje ćemo svi izaći kao pobednici i da negde kada krenete pozitivnim mislima, onda je sve lakše organizovati i osmisliti. Mi smo se kao škola opredelili za osnovni model kada su u pitanju mlađi razredi, znači od prvog do četvrtog, koji podrazumeva njihovo stalno pohađanje nastave u školi. I naravno, kako su nam odeljenja velika, imali smo obavezu da sva odeljenja podelimo na dve grupe. Organizovana je i satnica, znači tačno se zna kada se radi sa grupom A, kada sa grupom B. U školi je deci omogućeno da prate kompletan nastavno-obrazovni program. Što se tiče starijih učenika od 5. do 8. tu smo negde zbog prostornih kapaciteta morali da izaberemo kombinovani model, što podrazumeva da učenici jedne nedelje pohađaju nastavu utorkom i četvrtkom, a sledeće ponedeljkom, sredom i petkom. Umeđu vremenu prate TV časove koji se emituju na RTS-u i naravno kao dopunu dobijaju sadržaje od svojih nastavnika, podršku i sve ono što je potrebno da bi uspešno savladali sadržaje. Nije lako bilo ni za vas da organizujete ceo ovaj raspored, a svakako nije lako ni roditeljima ukoliko imaju nekoliko đaka, pa neko u osnovnoj, neko u srednjoj školi. Pojavila se jedna šala na društvenim mrežama. Kaže jedan roditelj, imam troje dece i plaćam nekog da mi napravi raspored časova za decu. Ne znam kako da ih organizujem, kao poslaću pogrešno dete u pogrešnu školu. Stvarno nije lako sve organizovati ove mere. Jeste, to je veliko opterećenje bilo na početku za sve porodice, ali dobrom organizacijom i saradnjom sa školom mislim da se sve te prepreke nekako lakše prevaziću. A i važno je da se sve nastavi. Nije bilo lako ni onih prvih nekoliko meseci, tačnije april, maj i jun. Smo imali isključivo nastavu preko online platformi i to uopšte nije bilo lako ni deci, ni roditeljima, ni učiteljima i nastavnicima. Ipak je važna i ta socijalizacija, a i neko praćenje dece koje može da se usmeri, koje može mnogo bolje da se usmeri kada je živi kontakt i kada je direktna nastava u pitanju. Kako da ne? Znači, mi smo od 16. marta bili svi primorani, da tako kažem, zbog cele epidemiološke situacije u zemlji, da nastavu potpuno prebacimo u online okruženje. I tu je bilo mnogo problema na koje smo nailazili, ali moram reći da su roditelji bili naši najbolji i najverniji saradnici. I da bez njih i bez saradnje sa njima, a posebno kada su mlađi razredi u pitanju, sve bi bilo mnogo teže izvesti i realizovati. Znači, kompletan nastavni sadržaj je realizovan putem raznih platformi, korišćenjem različitih alata, jer smo svi mi koji radimo u prosveti želeli da na jedan poseban, a opet drugačiji i deci prihvatljiviji način prezentujemo sve ono što je potrebno da nauče. Ipak, moram da kažem da
je svakako to ostavilo traga i da se to primećuje, opet u zavisnosti od uzrasta, ali činjenica je da je nedostajala škola, taj neposredni rad, kontakt, što kažemo face to face, gde mi možemo sa decom da porazgovaramo i da damo dodatna objašnjenja, uputstva, a opet da od njih dobijemo povratnu informaciju koja nam je itekako merilo i nešto što nam je smernica za budući rad i za sve ono što sledi. Ana, sa vama, naravno, pošto ste učiteljica, govorimo o mlađim razredima. Gde je to najviše propušteno? Evo, imamo generaciju koja je prošle godine krenula u prvi razred i izgubila je 2 ili 3 meseca što se tiče obrazovanja. Kako sada to vraćate? Pa, znate kako, prvu nedelju smo posvetili upravo obnavljanju sadržaja prethodnog razreda i naravno da ćemo prilagoditi i u buduće raditi sadržaj iz prethodnog razreda koliko god je to potrebno, jer smatramo da neke stvari ne treba preskočiti, da prosto je neminovno sa decom one osnove, osnovno znanje, osnovne sadržaje ponoviti koliko god je to puta potrebno, kako bi oni bili spremni i kako bismo imali to njihovo samopouzdanje koje je potrebno i tu sigurnost da bi nastavili sa svim ostalim. Jeste u nižim razredima daje poseban akcenat kada su u pitanju srpski jezik i matematika, eventualno engleski jezik? Mislite sada u ovoj situaciji? Da, u ovoj situaciji. Znate kako, mi se trudimo da sadržaj svih predmeta realizujemo. Dobro. Naravno, u skladu sa uputstvima koje je propisalo Ministarstvo prosvete. Nažalost, dok je ovakva situacija u zemlji, časove muzičke kulture realizovat ćemo na jedan potpuno drugačiji način, s obzirom da se ne preporučuje pevanje u grupi. Takođe, časove fizičkog vaspitanja na jedan potpuno drugačiji način. Međutim, mi učitelji, a i svi nastavnici u školi Ratko Vukićević iznalazimo načine da ipak sve ono što realizujemo bude interesantno deci i da iz toga izvuku ono najbolje. Srpski, matematika i strani jezik i ima još predmeta koji su svakako prioritet u ovoj situaciji, ali integracijom sadržaja različitih predmeta mi nekako uspevamo da zadovoljimo sve ono što je potrebno učenicima. Ana, vi ste dovoljno dugo u nastavi, mi pratimo vaš rad godinama, ali evo, koliko je bila drugačija ova školska godina što se tiče prvog razreda i prvaka? Pa mnogo drugačija. Znači, prvenstveno, eto, nedostaju je onaj prijem prvaka. Nešto za šta čini mi se sva deca, svi roditelji žive i željno iščekuju taj prijem. Mada smo se mi kao škola potrudili da ipak na neki način osete to. Učitelji su pripremili jedan video zapis kao prezentaciju, kao dobrodošlicu svim našim sada već školarcima, prvacima, gde su eto oni mogli da se upoznaju sa školskom zgradom, sa nastavnim osobljem, sa aktivnostima koje se realizuju u školi i da eto na neki način znaju šta ih to očekuje. A onda su ih naravno 1. septembra toplo dočekali njihovi učitelji i učiteljice. Kad smo kod prijema prvaka, vi ste ove godine upisali 5 odeljenja prvog razreda, je li tako? I da. I imate i predškolsku nastavu. Da, 5 odeljenja prvog razreda, 3 predškolske grupe i na naše veliko zadovoljstvo taj broj iz godine u godinu raste. Verovatno da roditelji imaju razloga zašto se odlučuju za našu školu, a to je sve ono što škola pruža, što nudi. Opet, mi smo po mnogo čemu specifični, jedinstveni. Imamo nešto što retko ko ima, to je blizina parka Čair, koji koristimo ne samo u ovim uslovima, nego smo koristili i ranije, a naravno sada malo intenzivnije. Da, vi što deca više provode napolju, možete nastavu da realizujete, imate i veliko školsko dvorište i kao što kažete i Čair vam je preko puta. Tako je, mi smo nekako tu ambijentalnu nastavu odavno prihvatili kao jedan vid nastave koji se primenjuje svakodnevno u našoj školi, gde na različite načine pokušavamo da deci sadržaje koji su propisani planom i programom približimo i u svakodnevnom okruženju, jer tako dobijemo od dece funkcionalnija znanja, a opet učenike koji su spremni za sva iskušenja koje ih očekuju uopšte
priprema za život. Ne kažu džabe da svako zlo nosi i nešto dobro, pa tako je mnogi nastavnike i profesore. Tu se naravno ne odnosi na vas, mi znamo, odgovorit ćemo posle i o takmičenju riznica, znanja, čiji ste vi idejni tvorac, ali čini se unazad da su mnogi prosvetni radnici godinama izbjegavali upravo da koriste i nove tehnologije i ono kad kažemo budite više vremena napolju, teško je bilo da se izađe iz te, činilo nam se, zone komfora koji nudi klasična učionica, međutim, eto, korona nas je naterala i na malo drugačiji i moderniji oblik nastave svakako. Jeste. Ono što je dobro i što je olakšavajuća okolnost nas koji radimo u školi Ratko Vukićević jeste što nam je škola opremljena tehnikom izuzetno i što smo mi i pre ove situacije dosta toga koristili u radu, tako da smo sad samo, kažem, prebacili u neko online okruženje, naravno bogateći novim alatima, sarađujući sa kolegama iz čitave zemlje i mogu da kažem da su prosvetni radnici sada pokazali nešto što jeste odlika prosvetnog radnika. Međusobnu saradnju, deljenje materijala, sadržaja i na taj način smo stvarno pomagali jedni drugima. Vi ste pre nego što je počela školska godina imali i onaj, nije to bio ogledni čas, 28. avgusta organizovali ste prečas neki za učenike i roditelje, je li tako? Da, da. Koleginica Vesna Miljković i ja trenutno vodimo drugi razred u celodnevnoj nastavi i negde smo smatrale da u skladu sa uputstvima koje smo dobili, a konkretno uputstvo o merama zaštite zdravlja učenika i zaposlenih u osnovnoj i srednjoj školi, to smo videle kao prioritet i došle smo na ideju da pre samog početka školske nastavne godine realizujemo online čas preko Zoom aplikacije kome su prisustvovali roditelji sa svojom decom, znači sa našim učenicima. Prisustvovalo i nekoliko kolega koji su nam eto na taj način pružili podršku i eto želeli da čuju i da vide šta smo to nas dve pripremile. Mi smo to uputstvo pretočile u jednu slikovnu prezentaciju koristeći naravno materijale sa interneta, svoje materijale, gde smo učenicima na jedan slikovit način prikazali šta je to što od 1. septembra treba da poštujemo svi mi zajedno, kako bismo eto stvorili jedno bezbedno i sigurno okruženje, kako bismo sačuvali svoje zdravlje, ali i zdravlje svih onih koji se nalaze pored nas. Drugačija je atmosfera u školi, manje gužva u hodnicima, drugačije raspoloženje i u školskom dvorištu, učionice se dezinfikuju, nema onolikog druženja, svima to svakako nedostaje, ali važno je da svi poštujemo te mere kako bi školska godina barem i u ovom obliku trajala što duže. Tako je i ja se iskreno nadam da će ovo samo možda u kasnijem periodu ublažiti mere koje su trenutno na snazi i da ćemo mi nastaviti da radimo u prirodnom okruženju za sve nas, a to je u školi gde deca, po meni, a smatram i da je to mišljenje svih prosvetnih radnika, dobijaju na najbolji način i najkvalitetnije ono što zaslužuju. Svakako da su mere te koje moramo svi da poštujemo i ovim putem naravno apelujemo na sve da se pridržavamo mera dok su one na snazi, jer to je nešto što je neminovno. Iskreno, deca su za ova 4 prethodna dana koliko smo u školi pokazala jednu ogromnu dozu odgovornosti i mislim da mnogi od njih mogu da uče. Nisu to uopšte prihvatili kao nešto što je tragično, strašno ili nešto što je za njih kazna, već nešto što je sastavni deo naše današnjice i nešto što je samo dobro za njih i za sve koji se nalaze u njihovom okruženju. Oni u školi svakako uglavnom borave mnogo manje nego što je to bilo ranije. Da podsjetimo, časovi su skraćeni na 30 minuta. Kakva je situacija u boravku? Trenutno, pretpostavljam, mi smo tako govorili i prošle nedelje, u gošću nam je bila direktorka osnovne škole Sveti Sava, Snela Tarana, i ona je upravo objasnila da je sada drugačija propozicija za boravak i da mogu na celodnevno učenje da ostanu samo ona deca čiji su roditelji u radnom odnosu. Tako je. Mi smo u prethodnih nekoliko dana prikupljali te potvrde, odnosno potvrde poslodavaca koji su roditelji bili u obavezi da dostave. I za te roditelje, odnosno za tu decu, će biti organizovan već od ponedeljka celodnevni boravak u našoj školi, gde se škola pobrinula da pored obrazovnog i vaspitnog dela dobiju i taj deo, odnosno čuvanje, brigu o njima sa stručnim licima koji će taj period potruditi se da na što bolji način provedu sa njima.
Boravak se koristi kada je u pitanju kod vas je boravak da deca ostaju iz nekoliko odeljenja, je li tako, pa nastavljaju? Ne, mi imamo celodnevnu nastavu, znači da, dvoje učitelja u jednom odeljenju koji se smenjuju, odnosno drže po polovinu predmeta, ali kažem, s obzirom da je to sada oba učitelja rade paralelno sa dve grupe, pa se na pola radnog vremena smenjuju, onda će taj ostatak vremena, odnosno boravak, čuvanje dece koja moraju da ostanu duže, provoditi sa ostalim nastavnim kadrom iz škole. Do koliko sati ostaju deca koja su u boravku kod vas? Pa, pretežno kod nas ostaju do 15:30, 16, tako, u zavisnosti od potreba roditelja. Hajde se vratimo još malo da govorimo o tome što nudi vaša škola kada ste već naša gošća. Često govorimo o raznim sekcijama, aktivnostima na koje roditelji upisuju decu i za koje često izdvajaju nemala sredstva. Što je ono što možete vi da ponudite deci i nakon nastave, a zašto nije potrebno da se odvoji mnogo para? Pa naša škola nudi brojne sekcije. U ovoj situaciji možda ne možemo da im izađemo u susret što se tiče onih sekcija koje se tiču fizičkog vaspitanja, s obzirom da po uputstvu i tu moramo da korigujemo naš rad, ali imamo brojne kreativne radionice, likovne sekcije, dramsko-recitatorske, narodnu tradiciju, čuvare prirode, tako da mnoštvo sekcija za koje učenici prema svojim afinitetima mogu da se opredele i da pohađaju, kao što rekao ste, bez ikakve nadoknade. Korona se mnogo toga promenila, pa evo vi ste nevezano za školu Ratko Vukićević i prethodne godine bili idejni tvorac jednog lepog takmičenja, odnosno organizacije u Nišu. U pitanju je bilo takmičenje Riznica talenata. Mi smo i prošle godine i ranijih godina pratili to takmičenje i da podsjetimo one koji su zaboravili, onda su se u Niš skupljala deca i učitelji iz cele Srbije. To je baš bilo lepo prošle godine u učiteljskom domu organizovano, ove godine pomereno zbog cijela ove situacije. Ove godine, da, nažalost, morali smo da odložimo zbog sigurnosti i bezbednosti prvenstveno dece, ali i svih nas. Mi smo obavestili sve u Srbiji, znači nama su radovi pristizali i ljudi su negde do poslednjeg trenutka misli da ćemo uspeti da realizujemo. Međutim, ipak je odluka da se pomeri za narednu godinu. Uzet ćemo u obzir sve pristigle radove i naravno konkurs će biti otvoren za nove radove i za sve one koji žele da nam se priključe. Inače, reč je o Republičkom festivalu Riznica talenata, gde deca u pet različitih kategorija mogu da prikažu sva svoja umeća i sve svoje talente, a da pritom i školama pružimo mogućnost da promovišu sve ono što rade mimo redovne nastave. Koje su to kategorije? To je literarna, likovna, dramska, muzička i plesna. Zaista je bilo nezgodno što se tiče ovih, da kažemo, bile bi diskriminacije, možda su mogli da vam pošalju preko interneta što se tiče literarne ili neke druge kategorije, ali što se tiče plesa, eventualno i muzika mogla da se ispoštuje. Mogli smo da prebacimo u online okruženje, međutim, razmatrajući to u učiteljskom društvu, ipak smo se opredelili za odlaganje, zato što ono što mi vidimo, osetimo i doživimo u učiteljskom domu kada se okupi onoliko dece i ono što njima pružimo, to je taj izlazak na scenu, prezentovanje pred brojnom publikom, je nešto što ipak ne može da se oseti u online okruženju. A i nije samo takmičenje važno, jedan važan faktor celog toga, cele te organizacije i to druženje i to što deca iz cele Srbije dođu u Niš i lepo je vidjeti te mališane različitih uzrasta iz različitih gradova kako se ovdje druže. Tako je. Brojna prijateljstva su upravo započela na našim festivalima i traju i dan danas. Znači, neke škole su se čak i pobratimile nakon upoznavanja ovdje u Nišu i nakon tog prijateljstva koje je započelo ovde i to je ta draž koju ništa ne može da zameni, ali negde svi verujemo i pozitivno mislimo i nadamo se da ćemo 2021. maja meseca ipak dočekati mališane iz čitave Srbije. Da se vratimo na školu Ratko Vukićević. Vi ste prethodne godine imali uspešnu godinu. Brojne nagrade doneli ste sa nekih takmičenja. Čini se najviše uspeha postigli ste upravo na takmičenju u Čitalići.
Da, naša škola je, boga mi, imala uspeha na svim takmičenjima, sagledavši onako rezultate učenika od prvog do osmog razreda, ali ono u čemu smo se posebno istakli kao kolektiv, kao škola sa našim učenicima, jeste takmičenje čitalići. Tu smo imali dve kategorije u kojima smo učestvovali. Nažalost, kategorija čitalići i klikeraši, gde deca rade test i gde se vrši provera koliki je stepen razumevanja njihov kada je čitanje u pitanju. Druga kategorija, čitalići i kreativci, tu smo nekako dominirali, mogu slobodno reći, i onako neskromno. Deca su radila svoje dnevnike čitanja i svako je negde pokazao originalnost, posebnu kreativnost, i mi smo eto našoj školi doneli, boga mi, veliki broj nagrada. Ove godine, zbog cele situacije, ta smotra se isto neće održati na način na koji je realizovana prethodnih godina, ali svakako ćemo, evo, već sledeće subote, 12. septembra, nas nekoliko otputovati u Aleksinac i prisustvovati konferenciji koja se organizuje za prosvetne radnike, a tom prilikom preuzeti sve nagrade i obradovati naše učenike nakon povratka. Ana, još dve stvari želim da iskoristim, da vas pitam kada ste već naša gošća. Prvo, da podsjetimo roditelje koji su se možda tek sada uključili u jutarnji program. Što je ono što je najvažnije da pripreme kada je ova kombinovana nastava u pitanju? U pitanju su maske, u pitanju su neka dezinfekciona sredstva. Tako je. Naša preporuka je da, bez obzira što je škola obezbedila potrebna dezinfekciona sredstva, da ipak svako dete ima svoje kod sebe, vlažne maramice, naravno masku i rezervnu masku, s obzirom da kod mlađih učenika se dešava da im maska padne ili da pukne ono sa strane, tako da mogu u toku dana da zamene, a i svakako im preporučujemo da nakon određenog vremenskog perioda zamene masku, jer je to ispravno nošenje maski. I kao što rekoh, za ova 4 dana možemo stvarno jedno ogromno zadovoljstvo da izrazimo i za saradnju sa roditeljima i za poštovanje mera koje učenici itekako odgovorno pokazuju u školi. Nadamo se da će uskoro one šarene maske koje sada mališane nose u školama zameniti njihovi često zubići koji nedostaju u osmesima, ali kako bi upravo svi što duže vremena proveli u školi i uspeli da pohađaju ovakav oblik nastave, bitno je da svi koristimo maske i da poštujemo te preporučene mere. Neće mališanima biti ništa za nekoliko sati nošenja maske u školama. Deca koja boluju od nekih bolesti nose ih mnogo duže kako bi sačuvala svoje zdravlje. Pa hajde da svi zajedno sačuvamo one kojima je zdravlje ugroženo. I još nešto što želim da vas pitam kada ste već tu. Malo pre ste govorili o takmičenju u čitalići i o tome koliko je važno da mališani čitaju i da razvijaju svoj vokabular. Koliko deca uopšte čitaju van lektire, koliko stižu i koliko razumeju s obzirom na mnogo veće korišćenje novih tehnologija koje su ne tako loše, pa možemo da vidimo koliko su nam koristile upravo u ovoj školskoj godini? Naravno, svakako da i tehnologija i sve ono što tehnologija donosi ima i pozitivne efekte, ali ja sam za to da sve bude umereno i da se koristi kada je potrebno. Znači, ne treba preterivati ni u čemu. Što se tiče čitanja, smatram da je tu negde uloga nas, odraslih, itekako velika i značajna. I ukoliko mi kao model koji učenici itekako vole da prate, a naravno ne samo mi koji radimo u prosveti, nego mislim i na članove porodice, na odrasle članove porodice, pokažemo svojim primerom koliko je bitno da se redovno čita i zašto je to bitno i koliko bogatimo svoj rečnik i postajemo spremniji za mnoga iskušenja koja, eto, su nepredvidiva i ne znamo šta nas očekuje, onda nekako to deca prihvate. Ovi naši dnevnici čitanja koje su vodili su pokazali da smo stvarno uspeli u tome. I nastavit ćemo da negujemo i mislim da je to nešto od čega nikako ne treba da se
odustane. I ja isto mislim da je to važan segment obrazovanja, onako koliko god imali obaveze i koliko god se činilo da deca su preopterećena, znamo koliko vremena provode uz mobilne telefone i uz kompjutere, pa 15 minuta neke slobodne literature neće mnogo oduzeti vremena, a mnogo će koristiti njihovom rečniku i vokabularu, ipak ne znamo čime će se ko baviti sutra. Upravo tako i trudit ćemo se da idemo u tom smeru i da od naših mališana, koji su na neki način već dovoljno zreli, izgradimo ličnosti koje će biti spremne da se suoče sa svim izazovima i iskušenjima koji ih očekuju. Ana, hvala vam što ste bili gošće našeg jutarnjeg programa. Želimo vam puno uspeha u narodnom radu. Hvala i vama. A mi nastavljamo sa jutarnjim programom. Naime, Društvo za zaštitu i proučavanje ptica Srbije i ove godine sprovodi praćenje krivolova prepelica uz korišćenje zakonom zabranjenim elektronskih tablica. Tokom avgusta otkriveno je 46 slučajeva krivolova u odnosu na ranije godine. Ovaj broj pokazuje uvećanje. Krivolov prepelica dešavao se u 22 opštine, a pronađeno je ukupno 56 uređaja. 10:06, mi nastavljamo sa jutarnjim programom. Naša gošća je doktorka Ankica Trajković. Dobro jutro, Ankice, i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. Ono o čemu ćemo danas govoriti sa doktorkom je upravo zdrava ishrana. Malopre nam je gošća bila učiteljica i dalje nastavljamo da se bavimo najmlađima. Počela je školska godina i jako je važno da poštujemo pravilne navike u ishrani, a često su upravo na velikim odmorima. Trenutno nema nošenja grickalica u školi, ali deca svakako se mnogo više hrane nezdravo prethodnih godina, što pokazuje i klinička slika sve više gojazne dece, je li tako? Tako je, da. Pa, pravilna ishrana iz jednog pedijatrijskog ugla, rekla bih i uopšte, je svakako ključni faktor za optimalni rast i razvoj dece i normalno funkcionisanje organizma nadalje. Pravilna ishrana podrazumeva unošenje svih vrsta hranljivih materija, znači ugljenih hidrata, proteina, masti, vitamina i minerala u jednom izbalansiranom odnosu, a to znači da se ona unosi kroz različite vrste namirnica, obzirom da ne postoji samo jedna namirnica koja obuhvata sve hranljive materije. Svakako da pravilna ishrana predisponira zdrav život, odnosno nepravilna ishrana predisponira gojaznost ili onu drugu krajnost, kaheksiju, kao i mnoge druge bolesti. Koliko vam je povećan broj gojazne dece u poslednjih nekoliko godina? Incidenca gojaznosti se povećava zaista mnogo. Neka poslednje istraživanja kažu da kada je reč o našoj zemlji svako peto dete je predgojazno, a svako deseto dete je gojazno i to zaista ukazuje na značaj teme o pravilnoj ishrani i o gojaznosti kao posledici nepravilne ishrane. Jer sama gojaznost predisponira dalja oboljenja i poremećaje koje obuhvataju gotovo sve sisteme u organizmu deteta, počevši, dakle, od, ako gledamo, najraniji uzrast, anemije, nutritivne anemije, dakle, izazvane nepravilnom ishranom, zatim karijes. U predškolskom uzrastu pojava hiperaktivnosti ili taj ADHD sindrom kod dece zbog povećanog unosa koncentrovanih šećera, onda nadalje hipertenzija, dislipidemija, šećerna bolest, zatim velika je udruženost gojaznosti i astme, ili kao i takozvane sleep apnea ili kratkotrajnog prekida disanja u snu kod gojaznih, naročito adolescenata, pa sve do mentalnog statusa gde imamo pojavu, dakle, jednog negativnog stava o sebi, depresije itd. Kada kreće otprilike gojaznost kod dece? Mi onako dok su mali, to je sve deluje, naravno to je sve pogrešan stav, da je bolja su deca buckasta, da su krupnije. Međutim, kada se uočavaju ti prvi problemi što se tiče prekomerne telesne težine?
Prekomerna telesna težina može da se uoči u najranijem uzrastu i zato su veoma značajni sistematski pregledi dece od strane pedijatara kroz taj savjetovališni rad, gde upravo telesna masa i telesna dužina deteta u okviru, dakle, pedijatarskog pregleda nam ukazuje da li je dete u opsegu, da li raste onako kako je preporučeno ili je to manje ili više u odnosu na svoj uzrast i pol. To možemo uočiti, dakle, već i u odojačkom uzrastu, naročito ukoliko se prerano uvede nemlečna ishrana, ako se prerano uvede hrana životinjskog porekla, pogotovo mleko, dakle, mleko životinjskog porekla, i zato počevši od najranijeg uzrasta savjetujemo apsolutno dojenje kao najbolju hranu za dete, a onda od 4. do 6. meseca uvođenje i nemlečne ishrane uz savjetovanje koje se te namirnice postepeno uvode, kojim ritmom i u kom režimu. Evo, govorimo o deci koje su već u nekom školskom uzrastu i pretpostavljam da već od tog nekog predškolskog i školskog perioda kada kreću sistematski pregledi i dolazi do većeg broja dece koje imaju problema sa težinom. Da. Povećana težina kod dece se ili uoči od strane pedijatra u okviru sistematskog pregleda ili roditelji sami dovedu svoje dete i nevezano za sistematske preglede sa ciljem da se savjetuju ili uopšte da vide da li je njihovo dete zdravo i da li je dovoljno teško ili prekomerno teško. Svakako da u školskom uzrastu pravilna ishrana podrazumeva unošenje svih tih vrsta hranljivih materija i to najbolje oslikava ta piramida pravilne ishrane koja je opšte poznata i često se o njoj priča. I zaista treba je pogledati i usmeriti se ka njoj. Bazu te piramide čini hleb, proizvodi od žitarica, kao osnovni izvori ugljenih hidrata. Oni treba da čine najveći procenat u odnosu na ostale hranljive materije i zato je bačen akcenat na taj prvi obrok ili doručak koji treba da obiluje ugljenim hidratima, jer nam oni daju energiju koja je neophodna organizmu za funkcionisanje. Nadalje, znači, prema vrhu te piramide sledi, dakle, sveže voće i povrće, na čemu mi pedijatri apsolutno insistiramo, jer su osnovni izvori, znamo svi, vitamina, minerala, kao i vlakana i ugljenih hidrata, dakle, iz prirodnih izvora. Zatim, nadalje sledi, dakle, hrana životinjskog porekla, meso, riba, jaja, mleko i mlečni proizvodi. I sam vrh piramide čine slatkiši, odnosno šećer i masti i ulja, koji su izvori kalorija i koje, da, treba unositi i u dečijem uzrastu, ali u najmanjem procentu, svega nekih 5% u odnosu na ostale hranljive materije. To onako da prevedemo roditeljima i one koji žele da se deca malo pravilnije hrane. Znači, slatkiši nisu štetni i mogli biste svakoga dana, evo koja vas dobro razumem, da date detetu neki slatkiš, ali da stvarno bude mala količina. Tako i koji je period dana je najbolje nagraditi dete, da kažemo, slatkišom? Vezano za tu nagradu, to se ovako smatra kao jednom greškom roditelja u kontekstu kada dete, recimo, odbija da pojede zdravi obrok, pa je to neka vrsta stimulacije. Ako pojede obrok, onda će dobiti slatkiš ili sok ili grickalicu, ili ako uradi nešto dobro, pa da to bude nagrada. Naravno da deca unose slatkiše i sokove, ali to zaista treba da bude dozirano, ne u velikoj količini. Uglavnom je to na tim njihovim druženjima, rođendanima. Sad u okviru pandemije je to naravno redukovano, ali govorimo uopšteno. Uz fizičku aktivnost, jer dete je aktivno po svojoj prirodi i tako treba da bude, a naročito, dakle, školarci, adolescenti zaista trebaju da imaju neku fizičku aktivnost, da li da se bave sportom ili da to bude rekreativno, i naravno unošenje dovoljne količine tečnosti i da to dominantno ne bude zaslaćeno bezalkoholno piće, gazirano ili negazirano, da to ne bude dominantno sok, nego da bude
voda, eventualno neki čaj i naravno hrana koja se jede kašikom, što znači... Kuvana hrana. Kuvana hrana, čorbe, supe, apsolutno. Shvataju roditelji ozbiljno kada im vi ukažete na problem gojaznosti kod dece ili onako ostavljaju to po strani, porašću u pubertetu? Da li oni uopšte shvataju koliko mogu kasnije deca da imaju ozbiljne zdravstvene posledice što se tiče njihovog zdravlja i koliko gojaznost nosi sa sobom i vuče ozbiljne bolesti kasnije? Da, rekla bih da shvataju. Kada se ovako izloži gojaznost sa svim svojim posledicama koje može da izazove, u konkretnim primjerima, roditelji to shvate i na osnovu našeg pedijatrijskog pregleda osnovnih laboratorijskih analiza koje mi uradimo prilikom prvog pregleda predgojaznog ili gojaznog deteta, a nadalje usmeravamo prema stručnjacima, obzirom da gojaznost zahtjeva multidisciplinarni pristup, roditelji to shvate ozbiljno, ovako iz prakse, i zaista poštuju. E sada, da li će to dati rezultate, to zavisi ako je dete predškolskog uzrasta, pre svega od roditelja. Ako je dete školskog i adolescentnog uzrasta, zaista u velikoj meri zavisi i od samog deteta, odnosno adolescenta, jer sve potiče od stava i prihvatanja preporučene ishrane, a to je pre svega pravilna ishrana, dakle fizička aktivnost, dovoljno tečnosti, kao i svega onoga što kažu stručnjaci uključeni u problem gojaznosti, a to su veoma značajna uloga endokrinologa, nutricionista, kardiologa, ukoliko je potrebno nefrologa, pulmologa, rekli smo da je velika korelacija sa astmom, i svakako psihologa. Ono što je prednost kod manje dece je ukoliko imaju prekomernu telesnu težinu, postoji šansa da ona porastu, ali baš u tom periodu deca moraju voditi računa kako da se hrane, kako bi se smanjila broj kalorija, pretpostavljam, koji se unosi. Deca ne mogu biti na klasičnim dijetama, odnosno koncept dijete u stvari predstavlja neki režim zdrave ishrane. Tako je. Samo inicijativno držanje dijeta dostupnih iz različitih izvora, da kažemo nestručnih, mislim na različite oblike dijete iz medija, ne savjetuje se, nije dobro i nije zdravo, jer svako dete zahteva individualni pristup kako bi se videlo da li se radi o zdravom detetu koje ima prekomernu telesnu masu ili i još neki pridodati poremećaj, odnosno bolest. Prema tome, pridodatu bolest. Prema tome, apsolutno savjet je javiti se pre svega svom pedijatru koji će obaviti pedijatrijski pregled po sistemima i uputiti dete na dalje dijagnostičke i subspecijalističke preglede gde će se formirati jedan plan i režim ne samo pravilne ishrane, već i fizičke aktivnosti, možda uključiti neka dodatna terapija, a svakako da postoje i centri koji se bave prevencijom i lečenjem gojaznosti, kao što je recimo Čigota na Zlatiboru, gde deca takođe bivaju upućena ukoliko svim prethodnim merama ne dođe do redukcije telesne mase kada pričamo o gojaznosti. Nije gojaznost jedini problem kada je težina u pitanju, pogotovo kada se približe one pubertetske godine, onda tu može doći do raznih poremećaja u ishrani i sve više govorimo i onim opasnim stvarima koje mogu da se jave, a to su anoreksija i bulimija, pogotovo se kreću već od tih pubertetskih dana i kažu da su upravo ovi poremećaji vezani i češće ih dobijaju oni adolescenti koji su u mladosti imali problema u detinjstvu sa telesnom težinom. Tako je. Posledica nepravilne ishrane nije samo gojaznost, već i upravo ta druga krajnost, pothranjenost ili kaheksija. To je veća karakteristika adolescentkinja i upravo mediji tu imaju veliki uticaj. Često, dakle, taj, opet ja volim da pričam na tu temu, o tom kultu lepote kroz taj savjetovališni rad Doma zdravlja upravo na temu pravilne ishrane sa adolescentima, gde
najčešće devojčice, adolescentkinje posežu za tim dijetama ne bili postigle taj stepen lepote. Naravno da to nije dobro. Samo pravilna ishrana, ako se primenjuje ovako kako smo pričali, vodi u idealnu telesnu masu i vodi u jedan zdrav život, a bilo kakvo odstupanje zahteva jedno sagledavanje od strane stručnjaka, u prvom redu pedijatra. Posledice nepravilne ishrane nisu samo gojaznost i kaheksija, to su dakle anemija, to je karijes kod dakle dece, zatim ta hiperaktivnost kod predškolskog uzrasta koju sam navela, zatim hipertenzija, alergija može da se javi na određene dakle nutritivne alergene ako se prerano uvedu, zatim kasnije hipertenzija, dislipidemija, sve ono što sam svakako navela može biti posledica nepravilne ishrane. E sada, roditelji će reći veliki je problem da se organizuje taj ceo dan kada su deca ili u školi ili oni roditelji su na poslu. Međutim, deca koja provode veći deo vremena u školi, odnosno boravak, imali smo malo pre gošće, pre vas je bila učiteljica, mi znamo da deca koja su u boravku tamo imaju organizovanu hranu. Najbolje je da deca, ukoliko je to moguće, doručkuju kod kući ili da se taj doručak pripremi, da to budu neki ugljeni hidrati, nešto što neće biti ono pecivo iz pekara ili slatkiši samo, a užina svakako može biti voće ili one žitarice o kojima ste vi malo pre govorili, orašasti plodovi. Tako je. Najbolje je imati ono što je preporučeno, tri glavna obroka i dve užine, po mogućnosti da bude sveže voće, povrće ili neka mahunarka, orašasti plodovi. Ukoliko je dete u školi, naravno da je preporuka da se taj obrok spremi u kućnim uslovima, tako bi bio što zdraviji, jer onda roditelj zna šta njegovo dete jede. Nepravilnosti ishrane se kod adolescenata upravo u najvećoj meri odnose na to. Obedovanje van kuće, čak 33% adolescenata ima obroke van kuće, što se u 99% slučajeva svodi na brzu hranu, što znači velika koncentracija zasićenih masnih kiselina, to su prazne kalorije, zatim velika koncentracija šećera, a znamo da višak šećera u organizmu se prevodi u masno tkivo i nastaje gojaznost. Prema tome, apsolutno akcenat na zdravoj ishrani od najranijih dana, jer kako postavimo stvari u samom startu, mi kao roditelji i uopšte kao lekari kroz naš preventivni zdravstveno-vaspitni rad, tako će te stvari nadalje i ići. Kratko nam recite, samo često se pitamo koliko je to deci u stvari dovoljno. Imamo i one priče kada kažu ne valja mnogo da jedu, raširit će im se želudac, kasnije će imati potrebu za većim količinama hrane. Neki uzrast, recimo drugi, treći razred, koliko im je potrebno hleba, kolike su to porcije? Kako da znamo koliko je njima potrebno? Da, dobro, to je usko stručno pitanje za nutricionistu, dobro. Ali naravno da znamo da su dnevne potrebe kalorija preporučene vrednosti se prosečno kreću negde od 1.200 do 2.500, maksimalno 3.000 kalorija na dnevnom nivou. To se odnosi pre svega na adolescente. Količina kalorija na dnevnom nivou zavisi od uzrasta, zavisi od pola, zavisi od fizičke aktivnosti deteta. Dakle, ako govorimo o mlađem uzrastu, najbolji pokazatelj da li je dete dakle, zdravo, odnosno da li se pravilno hrani i da li unosi dovoljno tečnosti, jeste upravo prirast telesne mase i telesne visine za njegov uzrast i u odnosu na pol i uopšte dakle, hidriranost kože, vidljivih sluzokoža i opšte zdravstveno stanje. Ukoliko tu postoje odstupanja na osnovu našeg pregleda, mi to dijagnostikujemo u pravcu koji to zahteva. I jedno je ovo praktično pitanje, malo pre smo govorili i o štetnom efektu grickalica. Da li je tačno da su kokice najbolje rešenje ukoliko je u pitanju ova vrsta hrane? Ako me pitate koju grickalicu ponuditi... Da, ponekada kada su u pitanju druženja i sve. Da.
ja ću reći što manje i što ređe, ali ako biramo između tih, recimo, grickalica tipa, recimo, čips ili kokice, kokice jesu bolja varijanta, ali svakako umjesto grickalica bolje da to bude neko, recimo, suvo voće koje liči na gricku, na taj čips, nego da bude čips i kokice. A i uvek možemo to dekorisati da im to bude simpatično, pa nekako da pokušamo da ih mi naučimo nekim zdravim načinima ishrane. Kako da ne, ukoliko je uvek, ja to savjetujem roditeljima u radu, u svakodnevnom ordinaciji, dakle, ukoliko je svakodnevno na stolu činija sa raznovrsnim voćem i cela porodica, dakle, jede voće svakodnevno, priča o tome, mi smo uzor deci, mi smo im primer i na taj način zapravo dajemo primer kako se treba pravilno hraniti. Oni najmlađi često ne žele to da jedu, ali svakako, kao što vi kažete, ukoliko im je voće stalno na stolu i ukoliko mi jedemo, u jednom trenutku će valjda i oni slediti taj primjer i sami uzeti ono što im mi nudimo. Tako je. Najmlađem uzrastu, deci preškolskog, školskog uzrasta, nižih razreda su roditelji osnovni primjer i njihova ishrana pre svega zavisi od nas. Što se tiče adolescenata, naravno da veliki utjecaj ima spoljašnja sredina, kaže mi to vreme provedeno van kuće, ali oni imaju običaj da kažu pa dobro, ta pravilna ishrana zna da bude ne tako ukusna, pa ta fizička aktivnost na svakodnevnom nivou opterećuje, ali ja bih rekla u tom kontekstu jednu rečenicu Mark Twaina koji je na temu pravilne ishrane rekao da bismo bili zdravi moramo da jedemo ono što ne želimo, da pijemo ono što baš i ne volimo i da radimo stvari koje možda i ne bismo. Međutim, Kinezi kažu da sve ono čemu je otac, dakle, bolest, hrana mu je loša, hrana mu je majka. Tako da ipak trebamo da poslušamo Hipokrata koji kaže neka hrana bude naš lek, a naš lek neka bude naša hrana. Hvala vam što ste bili gošće jutarnjeg programa. Evo, nadamo se da ste čuli korisne savete i da ćete onako od ponedeljka, u stvari već danas, da bolje isplanirate jelovnik, barem za one najmlađe. Znamo da oni ipak više vole i grickalice i sokove, ali sve to može ostaviti trajne posledice na njihovo zdravlje. A i ne možemo očekivati da lepo ručaju, doručkuju ili večeraju ukoliko oni znaju da će nakon onog glavnog obroka uzeti ono što više vole da jedu, a što svakako nije dobro za njih. A mi za sam kraj jutarnje programa još jedan deo posvećen roditeljima da pogledamo roditeljski kutak.